Dobro večer. Danas je 2. april 2025. godine. Moje ime je Ivana, a vi gledate i slušate Puls. Kada saznamo da se u nama razvija novi život, od tog saznanja nema lepšeg. Tog trenutka kada na svet donesemo to malo stvorenje, kada nam ga spuste na grudi i prvi put ga ugledamo i dotaknemo, zaboravimo svu bol, sve brige i uletimo u blagu euforiju. Ne postoje veće suze sreće, ne postoji topliji pogled, ne postoji nežniji zagrljaj, ne postoji iskrenija ljubav. Ne postoji niti jedna stvar, niti jedna situacija, niti jedna osoba na svijetu ispred koje nećemo stati da bi to naše malo biće odbranili. Ipak, ponekad, vrlo retko neprijatelj uspe da se provuče ispod svih naših zaštitnih barijera. Onog momenta kada nam saopšte dijagnozu za koju leka nema, jer to bolest nije, ali kao da jeste, i obeleže nas do kraja života, sve se menja. Menja se za vas, za vašu porodicu, ali i one najbliže koje vas okružuju. Sve one želje i snovi, planovi koje ste imali za to malo biće, padaju u vodu. Čeka vas drugačiji život od onog kog ste mislili da ćete imati. Čeka vas činjenica da većina stvari nije i neće biti pod vašom kontrolom dok se svakodnevno susrećete sa novim izazovima. Čeka vas ogromno nerazumevanje okoline i poprilična nezainteresovanost kako društva, tako i sistema koji usput i loše funkcioniše. Čeka vas saznanje da najboljoj prijateljici ili prijatelju više niste najbolja prijateljica. Čeka vas jurnjava po raznim institucijama, traganje za najboljim stručnjacima, pregledi kod raznovrsnih specijalista na koje se čeka po bar mjesec dana. A vrijeme je ovdje najvažniji faktor. Čeka vas mučno preispitivanje sebe, svoje prošlosti i sadašnjosti, ali i strah od budućnosti. Čeka vas konstantan manjak vremena i vrlo često manjak novca. Čeka vas čekanje. Čeka vas životna borba u kojoj morate biti kreativni, prodorni, ljubazni ali istrajni, strpljivi ali preduhitljivi, iskreni ali dostojanstveni, jaki, hrabri. Borba koju morate voditi tako da dobijate bitku po bitku, a gubit ćete mnoge, ali nikada nećete stati da ih bijete. Pre svega ovoga čeka vas, baš ću tako reći, raspadanje i to na baš sitne delove. Dajte sebi vremena, ali ne previše. Nemojte ovo odlagati. Što se pre raspadnete, veće su šanse da ćete se ponovo sastaviti. Što se pre sastavite, brže ćete pružiti ruku nerazvojnom drugaru tog vašeg malog bića, koji već dugo vremena pokušao da vas upozna i da vam se predstavi u samo 4 reči koje vam oči napune suzama i nateraju da se ugrizete za usne. Zdravo, ja sam Autizam. Sa mnom večeras je Vesna Petrović, mama odrasle osobe sa autizmom. Inače, Vesna je preko 30 godina aktivista, 20 godina je bila predsjednik Upravnog odbora Saveza udruženja Srbije za pomoć osobama sa autizmom. Vesna, dobro večer. Dobro večer, hvala na pozivu. Moram priznati da sam jako ponosna što ste baš vi moj prvi gost. Pa, znaš šta, Ivana, ja sam jako ponosna prvo što sam te srela skoro i što si mlad roditelj i što imaš fenomenalne zaključke i ovo što si ti do sad rekla, kamo sreće da sam ja u to vreme, 80. godina, imala da mi neko sve kaže. Da ću morati da budem strpljiva, da ću morati da čekam, da će biti rezultata, a možda i neće. Znači sve to što si rekla, to je za jednu knjigu, ali knjigu za roditelje, zaista. To vreme kad je Veljko dobio dijagnozu za divno čudo sa 3 godine, jer to tad se nije ni znalo, jel šta i tako dalje, ali sam ja naletela na 2 stručnjaka jedina u Srbiji koji su to znali. Nekako kad razmišljam sad o tome, glupo je i teško da kažem da sam uvek imala sreću u tome da sam sretala dobre ljude i dobre stručnjake, koji su u početku, što je meni bilo jako čudno, radili najviše na porodici. Znači, na načinu života mene i mog supruga. Mi smo imali sedmično, to se sad zove psihoterapija, onda se
onda je bilo 4, na primjer, bračna para, pa pričamo o svemu tome, pa kako je to kod nas, pa smo jedni od drugih praktično učili i čini mi se da smo neke stvari mnogo više naučili, upravo to kako se živi, ali zajedno od roditelja i na taj način se susretali sa roditeljima koji imaju iste probleme kao mi i tako smo stvarali velika prijateljstva, tešili jedni druge, čuli se svaki dan, pomagali jedni drugima u situacijama kad nam nije bilo jasno šta ćemo, jel? Ali, kažem ti to što si ti večeras rekla, prvo što mi je palo na pamet, rekla sam, Bože, što to nije imao neko da mi kaže, onda kad smo počinjali. Veljko ima 46 godina. Ja kad kažem da Veljko ima 46 godina, svi su zaprepašćeni. A verujte da sam si ja zaprepastila kad je napunio 40. Jer svi mi roditelji mislimo da naša deca sa autizmom neće rasti, da će oni uvijek da ostanu mali. Ja mislim da je tako i sa svakim s kim pričam, on nema uopšte predstavu da će to dete da poraste i da postane čovjek. Ja sad kad razmišljam o tome, kad mi je bilo teže? Tad, dok je on bio mali, kad smo nalazili puteve, izlaze i tako dalje, vidim da mi je sad mnogo teže. Sad mi je mnogo teže. Da, o tome ćemo isto. Na početku sam rekla da je danas 2. april. Jeste. Koji je danas dan? Danas je 2. april, svetski dan osoba iz autističnog spektra. Ujedinjene nacije su donele taj datum i da je to dan osvešćivanja društva u svim zemljama sveta, da postoje autistične osobe, koje su njihove potrebe, da treba apsolutno poštovati njihova prava, najviše se odnosi na prava osoba sa autizmom i nigde nije izostavljeno i njihovih porodica. Jer vi kad imate osobu sa autizmom u kući, cela porodica mora da ima pomoć. Apsolutno, bez toga se propada. Dete samo apsolutno treba, ono je prvo koje treba da dobije pomoć, ali vi ste, oni koji su direktno do njih, vi ste ti koji razgovarate prvi sa stručnjacima, gde donosite zajedničke neke zaključke, šta treba raditi, kako treba raditi, jer ja uvek pričam da treba napraviti dobar kontakt sa stručnjacima. Zašto? Stručnjak ne živi sa našim detetom. On živi profesionalno. On čak ne mora ni da ima empatiju prema tom detetu. Ne treba se ljutiti. Ali mi koji živimo 24 sata, ja samo tu vidim našu pomoć stručnjaku. Pomoć. Na koji način vaše dete funkcionira. Pazite, kad neko ima autizam, nemaju svi autizam na isti način. Nemaju svi iste osobine. Jer nikad neću da zaboravim reči jednog divnog našeg lekara koji je rekao, imao ti autizam, to ne znači to je zaista jedan dijapazon načina života, razmišljanja i tako dalje. Ali nemojte da zaboravite tu. U kakvoj porodici živi? Da li živi u porodici gde je zajednica, gde su babe, dede i tako, jer su oni aparati za kvaranje dece, pa onda imate 2, baba daj mu kaže mama ne daj mu. A to, sa autizmom treba ostati nekoliko dana da vi vidite i da kažete pa on razume, on zna. On razume i on tačno, sećam jedne stručnjakinje koja je rekla svako dete mogu dobro da dijagnostikujem, da mogu da mu odredim neku budućnost. Ove ne mogu da prevedem preko vode. Meni, kad sam to čula, ja sam tako bila oduševila. Sada decu sa autizmom ne možeš da prevedeš preko vode. To njihovo odrastanje nikad ne treba napustiti tu priču. Nikad se ne treba previše nadati da će ići u školu, da će da završi fakultet i tako dalje. Mi imamo pravo na to. Mi smo roditelji, to su naše divne želje i divne nade. I to je potpuno normalno. To rade i roditelji sa tipičnom decom, što bi neko nas krivio. Ali ja sam uvek bila od onih majki koja je volela pa da za godinu dana bude bar 3-4% bolje.
Kad sam shvatila da moje dete treba da pratim, da gledam njegov razvoj, da budemo puni pažnje, ljubavi i strpljenja, da izvodimo razne priče, kerefeke, da ga izvodimo u kafanu, da ga izvodimo u zoološki, znači da mora da bude socijalizovan, da mora da bude i negde u društvu gde će da ga gledaju sa 20 godina kako leprša rukama, da je to potpuno normalno. Mene je u početku to sve žalostilo jako. Čak mislim da je više mog muža nego mene. Međutim, posle uopšte nije bilo jasno zašto. Mislim, i to jednom prilikom mi je koleginica koja je došla da me posjeti rekla, pa kako bre ti voliš to dete? Ja kažem, ti to ne možeš da zamisliš. Ti ne možeš da zamisliš kako se vole ova deca. Da, to je totalno... Totalno je druga priča i u glavi vama, i to je ta snaga. To je ta snaga koju mi crpimo. Može još malo bolje, ajde još malo. Aha, sad mu se pojavilo to, sad ćemo da povežemo to sa tim. I to, te ideje i ta vaša mirnoća i to da ste se pomirili sa tim, da je to to. Da, to je isto jako bitno. Čak šta više možda i najbitnije, ali hajde nekako da krenemo iz početka. Ja znam kad smo mi krenuli na sve to, prvo što su me pitali uvijek bilo, a kako je bila trudnoća? Jeste imali nekih problema? Jel imate neke bolesti? Jel imate kao da je to sad? Ali okej. Jel bilo sve okej u trudnoći? Da, to je uobičajeno pitanje. Verovatno mora, ne znam. Da, pretpostavljam. Neću čak ni da se mešam u to. Nije mi struka, ali mene su stvari jako nervirale u početku, sva ta pitanja, koja su svuda bile ista, a ja sam želela nešto novo, da mi oni kažu, da o nečem novom popričamo o tome, a ne kako je bila trudnoća, koja je bila ocena kod deteta kad ste se porodili, da li ste bili bolesni od nečega, da li ste imali neke nazebe. Mislim, onda sam se jednom iznervirala i rekla kod pedijatra, gde je Veljko već, vodili smo kod njega i tako dalje, i nju je to interesovalo. Ja sam rekla, znate šta, hvala vam što me to pitate 100. put. Sad ću sve to lepo da otkucam i onda kad god uđem u ordinaciju, ja ću to da vam pružim, jer prvo ne mogu više toliko da pričam o tome i mnogo mi je teško. Vi me nekad pitate, a koju je ocenu dobio vaš sin kad ste se porodili? Ja kad kažem 10, ja znam da 10 za Veljka ništa ne znači. I to je posebna rečenica koja me mnogo žalosti. Pustite te 10 i 9. Dajte vidimo šta možemo i pustite ocene. Ajmo da idemo na život. Tako je. Znači, tako sam i onda su me shvatili. Svi više me nisu čak ni pitali. A kakav je bio Veljko kad je bio beba? Pa on je bio jako miran. Jako miran. On uopšte nije plakao. Svi su u početku, jao, što je divan, što je, jao Bože, kakvo dete i tako dalje. Međutim, sad na 2 godine, mi smo slučajno imali tu u zgradi još 3 dece koje su njegovo godište, a onda smo se mi mame skupile, pa smo ih onda, znate, vrtić napravile. Ja sam primetila, na primjer, da Ivana i Filip se igraju zajedno, a da Veljko uzme lokomotivu koja je od plastike, to sećam Ciciban, koje je bilo točkića, onih različitih razne boje. Njega je to fasciniralo. On uzme tu lokomotivu plastičnu i celo vreme vrtite i onako obsesivno gleda. A ovo dvoje već imaju smislenu igru. I onda sam videla to i kao što obično biva, prvi ko nas upozori da nešto nije u redu. Ta rečenica je vrlo interesantna, nešto nije u redu. To su ili naši roditelji, ili naše drugarice, ili tetke, strine, ujne. I meni je majka to prvo rekla, da se nešto događa sa Veljom i da bi tu malo i tako videli. Onda smo smislili da vidimo kad se on odvoji od mene, pošto je tako miran i tako dobar. Ako se odvoji od mene, obično deca plaču, žele majku i tako dalje. I ona ga je odvela u Kraljevo, pošto smo mi odatle. A ja da ostanem da se odmorim malo u Beogradu. Međutim, Veljko je se potpuno promenio. Nije uopšte hteo da spava, znači celu noć. Trčkarao je jednom stazom
betonskom, ceo dan je trčkarao tom stazom od 10 metara i na kraju sedne u ćošak jedne male neke kotlarnice i mazi usnu i gleda, znači mazi palcem usnu i gleda u daljinu i vi vidite da on nije tu. Znači to su bile aktivnosti koje su bile kod njega celodnevne. Ne možete ni da mu skrenete pažnju, ni da ga... Mislim, hranu, nešto je jeo, nešto nije hteo da jede. I tu isto, znači vi vidite sad, onda počnete, kad je meni mama rekla, molim te dođi da malo to pogledamo i to naravno sve oprezno, kako već baka, koja je pretužna, mislim, vidi da nešto se dešava. I onda smo mi krenuli odmah na dijagnostiku. Sreli smo profesora Bojanina i doktorku Olgu Hadži Antonović, oni su bili predivni, znači, ja slušam često roditelje kako kažu da nikad ne mogu da zaborave lekara koji im je dao dijagnozu. I o tome treba da se vodi račun. Apsolutno mora. Znači, vi kažete detetu, vaše dete nikad neće progovoriti, znate, ono ima autizam, neće nikad da progovori, čak ne kaže ni meni je žao, mislim, što je ljudski, jel? Mislim da bi nam to mnogo značilo. I to je sve, zato što ništa o tome ne znaju. I ja sam tad išla u biblioteku fakulteta medicinskog, našla sam 3 rečenice najstrašnije i pitala sam mog supruga šta je ovo, on kaže, ma pusti bre, kaže, oni svi, mislim, onako, ja rekao, šta je s ovim čovekom sad, mislim, ali on je to u startu. I onda smo mi shvatili, pošto u to vreme nije bilo nikakvih metoda, nije se znalo. To ja kažem da smo mi u malo boljoj situaciji nego vi. Vama se pružaju neke kao pogodnosti za vaše dete, međutim, malo se i u školi i na defektološkom radu i uopšte, mislim, malo se pridaje pažnje o životnim veštinama. Ono što smo mi radili u početku, to su bile životne veštine. Da se oblači, da se svlači. Znači ono kako treba u kući da se ponaša, da bude u porodici, da ne vrišti, da ne bude nezadovoljan ako dođe do, znači, rodbine i tako dalje. Mi smo to vrlo strpljivo radili i uspeli smo. I mene kad pitaju sad kakav je Veljko, ja kažem, meni je super. On je čak i progovorio. A recite mi, jel se sećate tog dana kad je Veljko dobio zvaničnu dijagnozu? Kako da ne. Doktorka Olga nam je rekla, deco, mnogo mi je žao. Prvo je rekla, sad ćemo da skuvamo i da popijemo čaj. To sam ja samo čitala u engleskim knjigama gde je bilo kako se saopštava dijagnoza. Ona nam je skuvala čaj i rekla, deco, mnogo mi je žao što vam se ovo desilo, ali ovo se ne leči do kraja života, ali se postižu odlični uspesi. Znači, može i da čita i da piše, ali nemojte da mislite da će da shvata kao i tipično dete, ako je nešto izračunao, da je izračunao zato što je to logički. On to ima prosto u glavi. Ako svira fantastično na klaviru, on ima apsolutan sluh. To su deca tad je to bilo moderno. Wunderkind. To su deca koja su stvarno atipična i koja imaju te mogućnosti i to ja sam rekla pa dobro i stvarno i sad mislim pa dobro to je okej. Mislim ne mora da čita i da piše, ali neka ima nešto gde će da uživa, gde će da bude srećan, da svira, da peva, da ne znam, da voli da radi nešto u bašti. Mislim, to mi je pa, znate šta je to svakodnevni život, da mi pomogne nešto, da okači, znači to što čini život, zašto? Zato što će sa nama da ostane što duže. Zato što smo onda cela porodica koja jedna drugu podržava. I vrlo smo vodili računa da ga ne slažemo, da sa njim lepo pričamo, nema dranja, nema bilo koliko da vam je teško, a mnogo je teško. Neću da lažem, da ne ispadne sad sam ja samo pričam kako sam ja u moje vreme to radila. Ništa drugo nisam znala. Tad nije bilo defektologa za rad. Kakav logoped? Ništa. Ne znaju da pričaju i zdravo, gotovo. Kako ste komunicirali sa Veljkom, obzirom da je on bio neverbalan? Naprimjer, on je imao jedan ćošak u stanu
gde su bile njegove igračke u kutiji. I on nije dao da se priđe tom ćošku. Čak ga je i zagradio sa stolicama. I ja rekao, šta sad? Mislim, prosto gubim kontakt sa detetom. On je u tom ćošku, skače po krevetu, vriskuće, skakuće, ništa. Veljko ne odaziva se. Znači, tipično. Ono sve ne gleda me u oči. Kao da nisam tu. Ja sam počela sa tim ćoškom tako što sam polako se, znači, bukvalno privlačila i došli smo do faze da sam ja sela na tu jednu stolicu i on je mene oterao. Vrištao i oterao me. Znači, to je 2 metra od njega. Čak me nije hteo ni tu. Ništa, ja sam se pomirala, pa sam onda sačekala nekoliko dana, pa sam uzela da pijem kafu i opet sela na stolicu, ali drugu. Pa Boga mi 1 godinu dana je to tako trajalo, dok se ja nisam uvukla kod njega, pomerila stolicu, dok se nisam uvukla kod njega i sedela sam tako nekoliko dana samo i opet sam pila kafu. Da bi počeli, on izbacuje igračku, ja ubacujem igračku. On izbacuje igračku i došli smo na kraju do toga da on izbacuje i ubacuje je isto tako. Znači, već je postao jedan dogovor. On me pogleda i čeka da on izbaci i on čeka. Pogleda mi i čeka. Znači, evo ga pogled, evo ga neko malo interesovanje, tračak interesovanja. Onda smo krenuli, ajde pobozi mi, molim te da ponesem to u kuhinju, pa ajde ovo, pa onda nije govorio nego prst, čuveni prst, sve prstom. Da, pokazni gest. Da, ja onda sve spustim, i šolje i čaše, sve spustim dole, otvorim i ja kažem, evo ovde, daj mi to, on me pogleda, pa neće, i onda nekoliko puta. Mislim, to je nekad bilo i 100 puta. Ali, obično i bio. Tako je. I više 1000 puta. Znači, tad morate, kako da kažem, posle prvog tog stresa, kad ne možete shvatiti šta vam se desilo, kad počinjete da razmišljate o tome da li ste vi krivi, da li ste vi napravili nešto, znači ta griža savesti, pa počnete da brljate po vašim porodicama da nije bio neko čudan. Ja se stvarno sećam svega toga. Pa pričamo, pa bio je jako bolestan, malo pa grlo. To isto vidim da isto dosta je dece ima te nazebe i tako dalje. I tu samo je trebalo, više nećemo, čak smo se dogovorili jedno večer i rekli, nećemo više da pričamo o ovome. Morat ćemo da pričamo sad kako ćemo dalje. Kažete mi, ljudi obično kada dobijemo tu zvaničnu dijagnozu i kada tako krenemo svuda i ne znamo gde smo i plačemo i možda se ne javimo neki dan i dešava se da oni ljudi koji su bili tu, da li je to bila porodica, da li su to prijatelji, da li nekako nisu više tu. Je li se vama to dešavalo? Kako ste se vi borili s tim? Jer znam, meni se to konstantno dešava. Kako ste vi to? Pa znate šta, nas to nije toliko pogađalo mnogo, zato što je život sa detetom sa autizmom vrlo specifičan i težak. Čak, znate, mislim, vi ceo dan imate pun, posebno ako radite. Znači, vama je bukvalno imate iz minuta u minut. S tim što jeste teško da se kaže, ali je tačno, a to je da imate nekad i vanredne situacije, da vi radite do određenog vremena, ali morate da ostanete. Ko će da uzme vaše dete iz vrtića, iz škole, je li tako? Znači, već imate vanrednu situaciju. Ako nemate neku podršku oko sebe, baku, deku i tako dalje, to nastaje jedna vrlo teška, i to se dešava nekoliko puta mesečno. Vi morate da ostanete na poslu. Prosto nemate čega da živite. Onda nastaje onaj stres, stalni stres i umor, jer vi ne možete da se odmorite i ne možete da skinete stres sa sebe. To je svakodnevni život. U 5. Veljkovoj godini rodila se sunčica. Ona je zaista željeno dete i negde kad se i ona rodila, to je njemu postalo interesantnije, mislim da je i ona malo pomogla, da pomaže oko seke i tako dalje, njoj je on bio interesantan, ali tek onda počinje. Znači, ustajete ujutru u 5:30, spremate se za posao
jedno dete u vrtić, drugo dete, Veljko je bio upisan u Anton Skalu predškolsko odeljenje. To je specijalna škola. To je bila u to vreme sreća jedna, zato što specijalne škole uopšte nisu primale decu sa autizmom. Uopšte. I sad pazite, kad se to sve završi, moj posao je do 3. Ja trčim na posao. Moj posao je do 3. U 3 sata ja trčim u školu, da do pola 4 uzmem Veljka na Topčidersku zvezdu. A onda idem sa Veljkom i sa stvarima po Sunčicu u vrtić blizu kuće. I dolazim u kuću u pola 6. I ne mogu ni da govorim. Znači, ništa. Potpuno sam nesposobna, samo još crpim ostatke snage da oni večeraju, da ih okupam i da spavaju. A ja ne mogu da spavam i da se opustim jer sam puna stresa. Da, znači podrška što se tiče posla baš i nije bilo. Da vam kažem nešto, i tad su bila neka specifična vremena i ja i suprug smo se dogovarali da li ja da napustim posao i ja sam rekla ne, ja neću da napustim posao. Jer sam negde u dubini duše shvatila, ako ostanem samo, gledala sam majke koje su ostajale sa decom kući. I to je strašno. Po te majke je strašno. One moraju da imaju, da izađu sa svojim drugaricama, da vide svoje roditelje, da ne budu sa tim detetom bar 2 sata, da se odmore, prosto da se sklone malo, ne od svog deteta što ga ne vole, nego prosto naravno, to je neophodno. Jeste. O tome treba da razmišljaju tipične majke, ako slušaju da kažu pa jeste, pa ja imam i vrtić i ovo i ono, ali ne mogu da izdržim, pa ja. A vi ovo kad imate i ono što se dešava, a to je da ako to dugo traje, ako vas nema ko da odmeni ili da se malo bolje, da malo država pomogne, sa nekim servisima podrške. Ali pomaže država? Pa za sad nešto bolje, ali ostaju opet, sve je mnogo teško. Znači, mnogo su teške te tuđe neke i pomoći. Znači, to je sve nekad išlo, nećete da verujete. Dovedete da jedan dan dete i komisija vas čeka i završite za 2 sata i čekate rešenje. To je sad mesecima. To je gomila papira. Dečiji dodaci. Znači to. Pa onda šta je sa personalnim asistentima? Ličnim pratiocima. Šta je sa njima? Oni postoje u zakonu. Ali ako vi nemate lične pratioce za sve roditelje u Beogradu, šta je to? Evo ja čekam godinu dana. Eto, na primjer, nisam znala. Šta je sa Srbijom? Znači, ja ne znam gde je Srbija ovde. Prosto mi je nevjerovatno, stalno sam u kontaktu s nekim roditeljima koji nisu iz Srbije, sad Crna Gora, Bosna i prosto kako je kod njih sve mnogo više sređenije nego kod nas. Pa i nije baš tako. To treba da se ode. Pa oni, na primjer, u drugim stvarima imaju probleme. Mi imamo u Hrvatskoj imaju roditelj negovatelj i šta još znači imaju. Bolje je, svakako. Da, ali to nije tako kako mi mislimo. Znači, to bi kod nas roditelji primali platu i bili bi sa svojom decom i tako dalje. U Hrvatskoj to izgleda tako što ako to dete ide 4 sata u dnevni boravak, to se oduzima roditeljima. Razumete? Znači, ako je non stop sa detetom, ok, on dobije za to platu i sve ono što sleduje. Ako dete ide, na primjer, u školu 4 sata, tih 4 sata se oduzima od te plate. To jeste odmor neki, ali nije to sve svuda tako, kako kažem, sve je to nešto polovično, mislim. Koliko bi to svima nama odgovaralo, drugačiji je sistem kod njih, drugačiji kod nas i tako dalje. Najgori je problem sad sa odraslima. Šta je sa završenom srednjom školom? Posle toga nema zapošljavanja. Mislim, može on da se zaposli, ali ko će ih? Mislim, ja pričam šta se dešava, kod nas. On nema personalnog asistenta, on zavisi od svojih roditelja koji su sad već stariji i oni već više posustali, razboljevaju se i šta se dešava sa njima kad roditelja nema. To nemamo rešeno ništa. Praktično vi kad pogledate sa tim godištem i porodice i deca postaju nevidljivi ljudi. Ne deca, nego odrasli momci i devojke postaju nevidljivi ljudi. To sam baš htjela da vas pitam. Da kažem, nevidljivi nismo, to je sigurno. Ne možemo biti nevidljivi. Ali koliko smo zapravo vidljivi?
Mi smo vrlo vidljivi, ali meni uopšte nije jasno na koji način mi da objasnimo. Znači, ja sam više od pola Evrope obišla i gledala sam sve te sisteme podrške. To je tamo toliko jednostavno i kod nas je uvek prva priča, to je skupo. Ja kažem, nije skupo. To tako izgleda, tako i jeftinije je. Znači, mogu i roditelji da participiraju. Ja ću dati sobu za mog sina. Ali tako? Nameštaj, njegov kompjuter, njegove stvari. Znači, to su toliko, ali mislim da se roditelji kod nas uopšte ne slušaju. Zakoni se ne menjaju po potrebama, znači po potrebama osoba sa autizmom i njihovih roditelja. Znači, osoba sa autizmom ima u određenim godinama, ima pravo da izlazi među svet, da ide u kafić, da ode da se šeta negde sa svojim terapeutom ili više njih, da ne bude skupo. Znači, da imaju svoju baštu, kao što u Nemačkoj imate tako jednu ustanovu. Da teški, znači to, naši imaju teške autizme. Tako to, ja nisam baš za tu priču, ali to nemamo vremena. Znači, onda gde su zaista deca teške kliničke slike, oni beru paradajz, skupljaju jaja. Mislim, to je fenomen. To kada gledate, vi vidite da je to sve toliko jednostavno i u meni uopšte nije jasno šta se dešava sa nama. Uopšte mi nije jasno. Svaki će roditelj da kaže, evo, dajem kuću za svoje dete. Ali se ne slušamo. Znate? Prvo zakon treba da se, i to ne treba mnogo da se menja. Tu stojimo 10 godina. A zašto? Ne znam. Ja sam bila i razgovarala i nije mi jasno stvarno. Niko nije rekao ne može nego dobro, vidjet ćemo, znate ona klasika, vidjet ćemo polako. Znači tu je problem manjak empatije i ono što rekoh, nezainteresovanosti. To je problem, da vam kažem nešto. Mene baš briga za njihovu empatiju. Ja pravo da vam kažem, mislim, ja ne moram nikoga da volim, ali treba budem pristojan, treba budem kulturan i da budem profesionalan. Svi su oni na tim radnim mestima zato što su profesionalci, zato što je razumeju taj problem, jel tako? Ja ne tražim neko da voli moje dete, to me uopšte ne interesuje, ali da bude profesionalan, apsolutno. Da poštuje njihova prava, njihove specifičnosti. Znači, verujte da sam išla u kuće u Španiju, udruženje je dobilo tu kuću, sve opština finansira, kod nas to mora Republika, i tu smo isto kod tih ko je zašto zadužen, i funkcioniše se, znači, bez ikakvih problema. Bez ikakvih problema. I oni svi ljudi zadovoljni tamo. Onda deca okopavaju tamo neke biljke, cveće, tu u dvorištu, te kuće. Znači, ponašaju se kao u svojoj kući, kako su se ponašali. Znači, i tako će oni, znate šta, ima još jedna stvar koju naša deca dosta piju terapiju. Znate, niko ne razmišlja o tome, kaže, košta. Da, košta. Ali ako vi to dete zaposlite da nešto radi što voli, znači, on ne voli da bere cveće, ali možda voli nešto drugo, da slaže nešto i tako dalje. Uvek može se nađe. Njemu ne treba terapija. Tu se štede pare. Ali to što mi opet pričamo o parama, to je nešto što mene najviše nervira, jer niko ne razmišlja o šteti koja se nanosi neurološki, znači tim osobama, da oni jednostavno brže, znači i stare. Znate kako je kad pijete šaku lekova? Psihijatrijskih. Znači, to su te stvari, ja sam vrlo rano počela, ja sam vrlo rano obišla te ustanove kod nas. Sa Veljkovi 6 godina. Ja sam morala da idem da vidim gde će moje da završi. Zašto ću da se borim? Za neke stvari se izborilo, ali ovo će biti jako teško. A uopšte nije komplikovano. Pa šta da radimo? Kako da rešimo? Nešto ćemo da smislimo. Sad ćemo da ne budemo u politici na ovo vreme sad, a onda ćemo da sednemo pa ćemo da... Mi imamo i projekte, mi imamo i ideje i dajemo svoju participaciju i mi hoćemo da učestvujemo, znači sve do smrti. Nećemo da napustimo našu decu bilo gde da su.
Ja imam nasleđenu kuću od mog oca gde sam mislila 4-5 momaka, ali to je bila priča od 3 sata, ja ništa nisam ukapirala. Eto tako, mislim, malo da se ne smijem na kraj. Da. Ne znam Recite što mi da inkluzija. Svi pričamo o inkluziji, inkluzija... Da vam kažem nešto, kao predsjednik Saveza, ja sam bila, stvarno sam bila za inkluziju. Stvarno. Ali ja sam prvi put čula o inkluziji od Crnogoraca. 10 godina pre nas. I meni ništa nije bilo jasno. Na jednom danima defektologa, jel? Kongresu. I onda je to krenulo kod nas i meni to i dalje nije bilo jasno, međutim, to se odjedanput doneo se zakon, sve je to bilo okej, ja sam i tu zadovoljna, sve do trenutka dok nisu počeli da dolaze roditelji i da dolaze učitelji i nastavnici. Da pričaju kako, ne da neće, nego ne mogu. Roditelji ne mogu kako će da uzimaju dete ako ide u školu od 8 do 12. Ko će da vodi to dete u školu ako oni moraju da odu u 7 na posao? Znači, odjednom se tu stvorila masa problema, ali oni životnih. Te oni sad, znači, neko radi do 4, neko do 5. Šta? Ne postoje ti boravci u školama svuda. Odjednom imaju probleme. Razumete? Da, a i nezgodno je jako čak i ti boravci, recimo, moje dete ostaje u boravku, ali nije za svako dete, ne može svako dete sa autizmom da ostane, neko može da ostane pola sata, neko može da ostane sat i po vremena. I prosto morate da izađete s tog posla. Pazite, vi možete u tom dnevnom boravku, ako on sa redom... Mislim, ja sam bila stvarno za inkluziju, zato što ono što je ne bilo najbolje u toj priči, a to je imitiranje vršnjaka. Ja sam nekako od toga najviše očekivala, imitiranje vršnjaka. Međutim, dete sa autizmom, ako neko vrišti, ako baca knjige, znači ja sad sve pričam šta sam čula od nastavnika, razumete? Oni se uznemire. Ako nije mir, ako nije tišina. Ako nije po njihovom. Ne po njihovom u smislu da su oni razmaženi i tako dalje, nego sad će neko da radi matematiku i sad ne mogu ni da rade matematiku kao sva ostala deca. Znači za njih treba, to je lepo smišljen pedagoški asistent, koji nikad praktično nije radio i postojao. Znači koji će da radi sa 2-3 dece koliko ih je, jel, tako je u zakonu i smišljeno. Međutim, ti pedagoški... onda su roditelji shvatili da im sve više trebaju defektolozi, a ne učitelji. Onda su se učitelji uplašili da ne izgube svoj posao, a onda su se defektolozi uplašili. Tu se napravila jedna zbrka da su svi bili kod mene u kancelariji. A da su roditelji počeli da pitaju da li da ih šalju u redovnu školu ili da ih šalju. Ja sam rekla, ja to ne mogu da vam kažem. Mislim, to oni moraju sami da odrede. Onda idu na komisije, onda na tim komisija, ne znam ni ja, mislim, neki su zadovoljni, neki nezadovoljni, prosto nisam prisutna i ne mogu da kažem, jel, da li je to tačno ili nije. Ali i ono što roditelji sad mogu da ostvare, to su teške muke. Ja sad vidim da ja nisam imala tih problema, a da roditelji, mi smo posle toga shvatili nema škole, niko ih nije hteo, ni u specijalne, mi smo napravili dnevne boravke, oni su u dnevnom boravku, funkcionišu, nešto raduckaju, nekad ne rade i tako dalje, ali su zadovoljni. Čim moj Veljko voli ujutru da uđe u autobus i da se vrati srećan kući, meni je to okej. On kući ima glavnu obuku, što ja kažem. Ali ja sad vidim da su roditelji mlađe dece, mnogo im je naporniji život. Mnogo drugo. Ja sam skoro pravila neko istraživanje i tako dalje, pa sam pisala šta je sve potrebno roditeljima i tako dalje i šta je rezultat, to što vi kažete plaćate ove, pa plaćate ove, pa je. I onda na kraju dole se piše problemi, novčana sredstva. Dok vi sve to isplaćate, vi imate problem sa vašom platom. Vi imate problem zato što radite privatno, jer morate da radite privatno i onda ako ne možete da ispunite, znači svog poslodavca, sva očekivanja, on neće da vas trpi. Znači nema te, ne mogu kažem humanost, nego opet, mislim, ja više da niko nije human. Ne znam kako da vam objasnim, možda nemam taj neki osjećaj, valjda smo svi, ne znam ja, ali
nema tog razumevanja. Znate, tog uzajamnog, tog uzajamnog pomaganja. Mi smo to sve imali nekad. Uzajamno. Grozno, nema razumevanja, apsolutno. Ja se sjećam jednog svog razgovora sa nekim gde sam pokušala da objasnim da ja ne mogu da radim neku tamo smenu, recimo drugu ili koju već. I pa dobro, pa zašto ne? Ja uporno govorim, ali ja ne mogu. Ne, neću, nego ne mogu. Pritom zna se da je moje dete s posebnim potrebama. I sjećam se kao jedne reči koju mi je taj neko rekao, ne mogu je teška reč. Ja kažem, živite vi sa detetom sa autizmom da vidite kako je to teško. Da. Apsolutno nema razumijevanja i to je strašno. Nemate razumijevanja porodice, nemate razumijevanja na poslu, nemate razumijevanja prijatelja. Osjećate se potpuno, ne osjećate, sami ste. Potpuno ste sami. Imate samo vašeg bračnog partnera. Još i on ako radi neki posao, budi Bog s nama, mislim, na terenu. Ja znam, moj muž je radio po smenama, ali to je bilo jezivo. On je bio na Kosovu mjesec dana. Nisam ni znala da će da ide na Kosovo. On je mene ostavio sa 2 dece i rekao, ja moram da idem. Ja nisam znala gde je on. Možda zamislite to. To su, ja kažem, ti stresovi ne mogu da se izmere. Ne mogu. Rezultat svega toga ćete vidjeti kad idete u godine. I kad prosto morate da popustite ili stres. Ja kažem, ja se nekad osjećam kao da sam rasuta u prostoru. Ne znam kako da se sakupim od umora. Što ste stariji, vama sve manje treba da se umorite. Treba vam trunčica jedna. Na osnovu onoga što ste se... ali to ja mislim, Ivana, da je teško da drugi ljude shvate. Hoće ovi ljudi koji imaju tipičnu decu, imaju možda nekog u porodici i tako dalje. Inače, to je vrlo važno isto da kažem. U vreme kad je Veljko dobio dijagnozu autizma, statistika je bila na 100.000 dece jedan sa autizmom. Danas sam slušala slučajno predsjednika Amerike. U to vreme je kod njih bilo 200.000 dece jedno sa autizmom. Ja ne znam kakva je statistika kod nas, nemam je skoro, ali kod njih je sad na 36 dece jedno sa autizmom. Ne verujem da je to kod nas, ali mogu slobodno da kažem i suštu istinu, a to je gde god odem, u pekaru, u prodavnicu, na pijac, nekog koga znam, svi me zaustavljaju, jeli možeš li da nas uputiš, izgleda mi autizam, znači to je jezivo. Ja stalno pričam lekarima i stalno ljudima koji kažem, ljudi, ovo je epidemija. I uopšte ne shvatate te stvari. Epidemija. Da, čudno je jako i to je stvarno otprilike tamo neke 2014. 15. tako nešto kod nas iz nekog razloga je počeo nevjerovatno koliko ima dece celom svetu. Pazite, sad priča o MMR vakcinama i tako dalje. Šta kažem, moj Veljko nije primio tu vakcinu uopšte. Znate, kad je bila ona statistika, pa smo svi krivili vakcinu i tako dalje. Međutim, ja sam gledala, na primjer, Švedska je vrlo ozbiljna zemlja. Na 1.500, znači osoba sa autizmom radili su, nema veze, znači je vakcinata sa autizmom. Mislim da su to možda roditelji tražili neku... Pa znate šta, jedino kako su oni to, kažemo, opravdavali, tumačili, a to je što primanje MMR vakcine u 3. godini, a naša deca obično dobijaju od 3. do 6. dijagnozu, pa se to nekako poklopilo, razumete? Da, ja mislim da je prosto... Da, meni je moj suprug jako interesantan, mislim, zato što me on smiruje me i tako, ja kažem, zašto ima novo, pročitala sam, on kaže, što se tiče autizma, lek za autizam će, onaj ko pronađe lek za autizam dobit će Nobelovu nagradu. Prema tome, ženo, smiri se i sačekaj. Mislim, kako vam kažem, ovo jeste kao, ne znam, vici ili šta ja znam, ali ljudi moraju da shvate da mi u našim životima, znači imamo i ovakve fazone koje izmišljamo, da bismo se nekako opustili, da bismo
To je sve, mislim, ukusno, ali onako, kako kažem, engleski humor. Kao sačekaj malo šta sad i tako dalje. Recite mi, jako mi je bitno i ovo, roditelji koji imaju dete sa posebnim potrebama, uglavnom se ne odlučuju za možda više dece. Da. Oni koji bi možda razmišljaju, jako dugo razmišljaju i traže opet neke odgovore tamo gde uglavnom ih neće naći i ne dobiju. Na kraju sve bude, pa vi ako mislite, postoji šansa, ne postoji šansa, pa sve je na vama. Ok, to znamo da je sve na nama, ali mi nismo doktori nego roditelji. Vi imate i sunčicu. Da. Se nešto promijenilo? Kako sam se odlučila? Da, šta je kod vas bilo? Ja sam želela drugo dete strašno, moj suprug je želeo i treće, međutim meni je bilo baš, nisam stvarno mogla, ja sam to rekla otvoreno da ja psihički ne mogu da izdržim i treće dete. Tad smo imali psa, taj pas je mnogo pomogao oko Veljka, pa onda izvedi kuće, pa ajde jedno dete pa drugo, ja kažem ja ću sve da pobrkam, kuće ću da vodim u vrtić, a ovo, znači zaista stvarno to nastaje jedan opšti haos u kući. Ja nisam nijednog trenutka pomislila da će to da se desi i Sunčica je dobila ime čisto zato što je to sunčica, jel? Rađa nam se sunce, to je baš onako simbolično. Ono što sam ja imala u udruženju, mislim ja sam mnogo stvari naučila i od stručnjaka i od roditelja. A to je da postoje porodice koje imaju dvoje dece sa autizmom. Negde su blizanci, negde nisu. I da je obično jedno high function, visoko funkcionalno, a ovo drugo je malo lošije. Što znači da se to dešava i u porodicama koje, mislim, ja se nisam plašila, ali ima porodica koje se isto nisu plašile, te majke i same kažu, pa se to dogodilo. Sad je oplodnja veštačka i to je dosta popularno, međutim vidim da i tu ima da se desi. Šta je sad? Ja mislim da će autizam ostati još dugo nepoznanica, stvarno. Dugo. Mislim, nama je ostalo samo da razmišljamo o tome, da vidimo kako ćemo i što bolje da živimo sa našom decom, kako ćemo da ih osposobimo da budu čisti, uredni, kulturni, da su za narod, kako kažu ljudi, da mislim, vi treba da gledate Veljka, na primjer, u restoranu. On će 5 puta da pogleda, zna on šta smo naručili, on će 5 puta da pogleda kelnera da li nosi nama. Ne, kelner prođe. I onda se on iznervira i malo se buni. Međutim, mi njega namerno vodimo, da bi on shvatio da će on to da dobije, i on to dobije, ali da mora da čeka i učimo ga strpljenju. To su vrlo teški zadaci. Jesu. Vrlo teški. Da ne može da uđe u samoposlugu i da uzme čokoladu i da je pojede. Da mora da plati teti na kasi, pa onda ne može da je jede tu, nego mora da stavi u korpu, mislim, pa onda da platimo, pa znate, i onda kažem, to sad moraš ti da nosiš kući. Ja sam došla do toga da on sve to ponese kući da ne dira čokoladu. Kad dođeš ti, naravno kad dođe on samo ako izruči, uzme čokoladu i ode. Nema veze, ja sam postigla svoj cilj. Znači, to je to što se mi toliko umorimo. Ali samo da bi, znate, ja sam bila 4 meseca nepokretna, moj suprug je morao da otputuje i rekao kako ćeš ti sa Veljkom. Ja kažem, ništa se ti ne sekiraj. On je čitavo vreme mene slušao. To je suština. Donesi mi ovo, donesi mi... Znači, imali ste čak i nekih zdravstvenih problema i izazova u poslednjih 15 godina. Pa ne znam da li je to za priču, da se ne rastuži roditeljski sklas. Nećemo da čisto da... Nećemo. To stavlja traga, da kažemo, sve. Prosto, to sam htjela da kažem. Da jest. To... Malo mi je nekad bilo žao kad vidim da mame piju te benzendine i to. Što ja to ne pijem? Možda bi mi bilo malo lakše. Međutim, nisam nikad to pila, ali zato je otišlo šećer, karcinom. Mislim, dešavaju se te neke stvari koje... Ne znam ni to šta bi mi pomoglo, mislim, ali jednostavno istroši se čovek. To nije samo sa nekim koji ima problema, to se dešava ljudima koji nemaju problema.
neko ima genetski, neko ima, razumete? Ali onda kažete, pa baš nije pošteno što ja to sve imam, ja trebam Veljku. Da. Tako. I ja uvek pričam. Ja samo živim zbog dece. Ja, Boga mi, živim i zbog mene. Ako ja živim pristojno, dobro i srećno, bit će mi i deca okej. Znači, na to moramo znači, tako moramo da razmišljamo. I tu nema priče. I samo će to da nas vodi da nam bude bolje i da pratimo našu decu. Gotovo. Vidjet ćete da će da se urade divne stvari. Ja to znam po Veljku. Ništa nije znao. Evo ga sad. Daj mi pare da idem da kupim to i to. Neka bude tako kao što vi kažete svima. Tako je, jeste. Dotle, a ovi će da napreduju. Još ima deca koji još fenomenalno napreduju. Sve ćemo da ih podržimo. Samo polako. Ja ću da vam se zahvalim što ste mi bili gost. Hvala i tebi. I ovo nije kraj, mi se ponovo vidimo da pričamo sad kako smo prošli kroz pubertet i školu. Može. Da. Hvala vam još jednom. Ja sam, nekad se pitam ja sam jako optimistična. I stvarno mislim da takav treba da se bude. Jer to naša deca osjećaju. Oni kad vide naš osmeh, oni krenu sami da se smeju. Možda i ne razumeju zašto, ali im je milo što se smejemo. Ja to vidim kod mog sina. I polako i dobit ćete ono što... A to čitanje je pisane. Aman. Zamislite dete koje sedi za kompjuterom, ne zna da se presvuče. Znači, dokle sam ja išla, razumete, u svojim razmišljenja sednem i duboko razmišljam. Da se ne pokajem, da ne pogrešim. To svaki roditelj ima. Polako. Hvala vam puno. Hvala i tebi. Danas je 2. april 2025. godine, Svetski dan autizma. Za početak, pružimo podršku onima koji vode borbu 24 sata dnevno, 365 dana u godini. Neka to bude istinska empatija, malo razumevanja. Umjesto puštanja plavih balona, bilo bi korisnije i pametnije da se mi naduvamo onim epitetima sa početka emisije i krenemo u nešto konkretnije. Deca sa autizmom nemaju adekvatnu podršku i često su izložena ignorisanju čak i na mestima gde to ne bi smela biti, kao što su vrtići, škole, zdravstvene ustanove. Tuđa pomoć i nega nije dovoljna da pokrije ni polovinu troškova koji roditelji moraju imati izdvojiti za to dete mesečno. Pa umjesto puštanja tih plavih balona, ja ću postaviti pitanje na nadležnim institucijama. Zašto niste doneli zakon koji će važiti i za privatni sektor, gde se od roditelja deteta sa posebnim potrebama ne sme tražiti da rade noćne smene ili neki smenski rad ili bilo koje smene koje ne mogu da rade? Zašto termin od pola sata kod logopeda ili defektologa u državnim ustanovima dobijemo jednom u mesec ili mesec i po dana? Zašto za Boga čekamo godinama na ličnog pratioca? Zašto nemamo personalnog asistenta? Po kom osnovu uskraćujete prava dece sa posebnim potrebama da napreduju i fizički i mentalno? Zašto moramo 10 godina unapred da se prijemo za neki dnevni boravak? Zašto nije usvojen zakon roditelj-staratelj? Hvala što ste ovih sat vremena proveli sa nama. Vidimo se za tačno 2 nedelje na istom mestu u isto vreme. Zapratite Telhub Media kanal ukoliko vam se svidela ova epizoda, a isto možete pratiti na svim platformama za distribuciju podcasta u audio formatu Spotify, Deezer, Apple Podcast i Amazon Music. Ostanite nam zdravo.